Dušica Miljuš je voditeljka backstage-a u Pinkovim zvezdama i zvezdicama. Protekli godina smo pratili njen rad uglavnom iza kamera, u emisijama Sve za ljubav i Veliki brat. Sada je angažovana na projektima u ovom muzičkom takmičenju, te nam otkriva pojedinosti kako rodbina i prijatelji učesnika reaguju tokom snimanja. Meni je bilo drago što sam prvo krenula da radim te audicije koje su išle u toku leta 2014. godine i to je potpuno slučajno krenulo, tako da nije baš bilo ni u planu u početku da se ja bavim konkretno samim snimanjima i da bude tog backstage-a, i onda sam krenula da radim te zvezdice pa potom i Pinkove zvezde, i to je nekako postao jedan zaseban deo gdje ti neko proživljavaš sa svim tim članovima porodice, prijateljima, u stvari podrškom onih takmičara, proživljavaš sve te njihove strepnje i tugu i sreću, i kada neko dobro peva i kada neko lošije peva, ili prođe ili ne prođe. Tako da onako, posle svake emisije dobro se potrešeno osjećam, sad bi isplakano, ali proživiš sa svakim takmičarom sve to što se njemu dešava i proplačeš, a nama je sve dozvoljeno tamo, nije kao na velikoj sceni, pa onda možemo da radimo što hoće. Nekako ti je suđeno kroz Sve za ljubav, pa potom onaj serijal emisija Tokom poplava, pa sada takmičenje nekako te emotivne stvari da te prate tokom novinarske karijere. Pa ja sam jedna emotivna žena. Nije, ono što ja radim inače od svoje 17, sad sam i 34, to je 17 godina punih samo u novinarskom poslu. Navikla sam da radim stvari i da kroz te stvari kao novinar da proživljavam ono što i ljudi sami osjećaju. I tu sam se pre svega na televiziji približila gledalcima na taj način i počeli su da me doživljavaju kao nekog svog. E sad, ja nikad nisam radila formate da sam zaista bila, na primjer, na sceni kao voditelj sa nekih glavnih šova ili nešto u tom smislu, i ovo mi leži, ovo mi sam se našla i ovo volim da radim. Ja volim da radim sa ljudima da se to vidi, ta povratna. Nisi želela ili nisi dobijala konkretne ponude kada su autorske emisije u pitanju? Ja nisam, ja sam radila pre toga, pre dolaska, pre svega u produkcijsku kuću Emotion, sam radila emisiju koja se bavila duše brendovima i marketingom i advertisingom. Kad sam došla na televiziju Pink, došla sam kao urednik jednog Pinkovog kanala koji se zove Pink World, i kada su mi ponudili jednu emisiju koju nisam ja smislila, nikada nisam imala tu neku inicijativu, jer ono što ja volim je upravo novinarski posao, manje više taj voditeljski, koji ima da neko si kao, znaš i sam, kao kod mesara kad dođeš pa da li neko više voli da seče plećku ili butkicu ili piletinu, mislim, prosto ti je sve to deo posla. Ako znaš da radiš, znaš da radiš jedno i drugo, ako si načitan, obrazovan, elokventan i tako dalje. Kada su me zvali za tu emisiju koja se zvala Moja velika osveta, ja sam prvo što sam im rekla, pa daj si sigurni da nam treba ćelavi istetovirana voditeljka. Mislila sam da možda to što ja izgledam drugačije, da možda nije nešto što bi ljudi prihvatili, ili široka populacija ljudi koji gledaju televiziju Pink. E sad, ispostavilo se da se baš to njima dopalo. Ja naravno u tome uživam, volela bi da, mislim, nekako mislim da mi je tek sa televizijom Pink i onim malo kasnijim godinama krenulo što se toga tiče, i da sam dobila stvarno svoju pravu priliku i prepoznala sebe u nečemu potpuno novom, i vidjet ćemo što će da bude. Ja nigde ne žurim, imam taj posao ako u rukama i u venama, tako da vidjet ćemo što će biti. Pinkove zvezde, još nismo se upoznali, ali Pinkove zvezdice, s obzirom da već krenuo drugi krug takmičenja, da si ti upoznala manje više sa njihove porodice, ti nisi član žirija, jer kada smo pričali sa nekim od članima žirija Pinkovih zvezdica, nisu želeli da izdvajaju svoje favorite. Ko je po tebi favorit? Ne bih konkretno imenovala, prosto mislim da nije fair prema njima, ali se sada već, meni su oni svi stvarno jako dragi, meni jako žao, to ne kažem kao kliše, meni jako žao kada bilo ko od njih ispadne. Činjenica je da će on ispadati jedan po jedan i da će pobediti samo jedno dete ili će pobediti jedan u Pinkovim zvezdama. Moji favoriti su svi oni koji se dalje igraju na toj našoj velikoj sceni u ovom trećem krugu koji se polako zahuktava. Mnogo je dece koje su to shvatila tek sada veoma ozbiljno, mnogo je roditelja koji su samim tim nesvesno u želji da dete bude najbolje, da da svoj maksimum, recimo, počeli nesvesno da pritiskaju decu ili da podržavaju sada
taj njihov trud da oni moraju da budu besprekorni i da je to sve nešto strašno važno i strašno ozbiljno, tu su počeli da greše i postajali su sve nesigurni na nastupima. Meni se desilo da stojim pored jednog od roditelja koji, s obzirom da dete nije bilo sjajno kao na prethodnom nastupu, je rekao kako mi sada to gledaocima da objasnimo. Ja kažem, šta to objašnjavate? Pa pobogu, ovo služi da bi se dete igralo. Kako da objasni ako dobije četvorku iz matematike, pre toga je dobilo peticu? Mislim, to su meni kao roditelju malo onako neshvatljive stvari. Mislim da moraju da ostanu s obe noge na zemlji i da je najbolje za njihovo dete da, s jedne strane, da zna da želi da bude što bolje, s druge strane da teži ka tom boljitku, ali da zna i kako prihvatiti da možda u tom trenutku nije najsvetliji, nije se prikazalo u najboljem svetlu, ali zato su im favoriti deca koja se igraju. I to sam im sada govorila kad smo snimali, jako su bili u velikoj tremi, jao, pa sad svi znamo da pevamo, pa sad ćemo svi u baraž, pa kako ću sada, preznojavali su i tresli. Ja kažem, molim vas, igrajte se, šta se desilo, bili ste super, ne, bit ćete užasni kad idete tamo, ja sam vrlo otvorena sa njima i ćeš očinu pevati, da, drhtiti glas, ne možeš tako na scenu. Igraj se, i to je poenta priče. Onaj ko se igra, taj je moj favorit. A to je kompletan način vaspitanja, odgajanja dece i naravno, ne samo pred samo takmičenje, nego sve ono prethodne godine, kako je, iz kuće sve dolazi, roditelji, deca, veliki talent, ali i način, da nije sve sad kao to, izaći na tu scenu, pa šta je ako se ne prođe. A opet su s druge strane suze, okej. I svi kad plaču kada ne prođu, onda im roditelji dolaze i kao nemoj da plačeš, ja kažem, ne, normalno plače kad si tužan, plačeš ili tako. Tako smo stvarili dobru komunikaciju, pa eto, neka najbolji pobedi. Ne ostavljaj me, ko da ne ostavljaš ništa za sve. Dušica je sigurna da će ovo takmičenje biti odskočna daska, pre svega mladim učesnicima, i da talenta u našoj zemlji ne manjka.